Iako je svako ubistvo svojevrsna tragedija, ono postaje još mračnije ukoliko počinioci izmaknu ruci pravde. Žrtve ubistva koja uprkos detaljnim istragama za sada još uvek nisu rešena, pripadaju svim društvenim slojevima i grupama, od potpuno nepoznatih ljudi do slavnih imena iz javnog života. Ova emisija donosi priču o 4 takva slučaja. Nije prošao ni minut kad se spolja čuo pucanj. Ni na kraj pameti. Verujte mi, nikad za njega se ja nisam bojala, niti on vodio sebi računa samo tako. Meni je ovdje bio takav pit. Oni su mi rekli, pucali su na tatu. Video sam ga da leži pored auta. On je rekao, nažalost, moram vam reći tužnu vest da je vaš sin preminuo. Ja se više ne sjećam, znam da sam samo raširila ta vrata, da sam ja počela da urlam. Ukupno, u celom stanu, 54 čaura, da. Slušao sam ceo svijet, sve što smo radili, naravno kao kuća od karata. I danas ne verujem da će mi se to desilo. Ja ga čekam svaki dan kuće. Stalno živim u to. A da ga ima, ne da ga nema. Dosije. Jedan od zločina koji je posebno izazvao tugu i ogorčenje javnosti bilo je ubistvo mladog košarkaša Partizana i reprezentativca Harisa Brkića. I dan danas ostaje misterija ko je i zašto ubio sportistu pred kojim je bila blistava budućnost. Sredinom decembra 2000. u beogradskoj hali Pionir prvi tim košarkaškog kluba Partizan imao je poslednji trening pred put u Istanbul, gde su igrali Ligu šampiona. To je bio večernji trening Partizana pred let za Istanbul sutradan. Bilo je planirano da putuju na utakmicu FIBA Super lige protiv Efesa. Tu utakmicu smo mi trebali da igramo protiv Partizana u Istanbulu i čekali smo da dođu, da nam se jave kada dođu u Istanbul i da odemo da se vidimo. Sećam se, tačno sam sedeo u kući tog popodneva, da nešto nisam uspeo telefonom da dobijem nikoga da mi da izjavu povodom te utakmice i ne znam iz kog razloga, realno mogao sam i bez tih izjava verovatno nešto da uradim, ali sam odlučio spontano da odem do Pionira i da se tamo promuvam malo, da vidim šta se dešava, da li mogu nešto da uradim. Šetao sam tim hodnikom koji vodi od slačionica ka terenu, čekajući da jednostavno se završi trening, da neko izađe. Za to vreme trening Partizana upravo počinje, ali Haris Brkić kasni, što mu inače nije bio manir. U 8:05 Darko Ruso svira početak treninga. Posle 2-3 minuta Haris ulazi i izvinjava se da nešto mu nije bilo dobro i ništa, kreće trening najnormalnije. Došao je fizioterapeut do mene i rekao je, Harisu nije dobro, sav se trese, šta da radimo? Pa čoveče, neka ide kući sutra, idemo za Istanbul, oporavite ga do sutra, spremite ga do sutra, pa da vidimo da li možda i na put ili ne može. I on je izašao sa tog treninga, znači na početku, možda 5-6 minuta posle početka treninga. I ja sam mu normalno prišao, pozdravio se, predstavio i rekao ko sam, šta mi je,
potrebno i tako dalje. Izvinio se što ne može da da izjavu. Rekao mi je izvini, molim te, nešto sam bolestan, evo sad će se završiti trening, daće ti neko od drugih igrača izjavu. On je posle toga krenuo ka izlazu iz Pionira, provirio u kafić koji se tu nalazi, u kom uvek ima nekoga. Bukvalno je 2 reči progovorio, nekog je tamo nešto pitao i izašao napolje. Rekao sam mu laku noć, vidimo se ujutru, jel treba da te budim, pošto se ujutru 5. Kaže, ne treba, vidimo se. U tom trenutku niko ni ne sluti da Brkića vidi poslednji put. To je bila polovina decembra i pomislio sam da je možda to neka malo jača petarda ili nešto tome slično. Međutim, nešto se razlikovalo od tih petardi. Ja sam izašao ovde ispred, portir mi je rekao da se nešto dešava, da izgleda nešto se dogodilo što ne bi trebalo. I neki momak je tu onda ušao s polja na službeni ulaz i samo je viknuo... Ljudi, napolju neko leži povređen, ja ne znam šta je. Neko leži tamo, neko je ranjen. Znajući da je Haris samo nekoliko minuta ranije izašao iz zgrade, Nikola Tomašević kreće da proveri da li je sa mladim igračem sve u redu. Ja sam polako prišao na ovaj parking, nisam video, tražio sam njegov auto, nisam ga video, tek sam ga video tamo u mraku. Prišao sam autu i video sam ga da leži pored auta. Za to vreme Brkićevi saigrači i trener i dalje su na treningu. I odjedanput je bilo neko komešanje iza mojih leđa, igrači su bili u polukrugu, ovako, ispred mene, a iza mojih leđa je bilo, vidim da igrači ne gledaju mene, nego gledaju iza mojih leđa. Ja se okrenem i vidim da je tamo neka panika. I priđem tamo do doktor Moma Jakovljević je bio i fizioterapeut, o čemu se radi, Moma kaže, ono ne može da dođe čovek od uzbuđenja do vazduha, kaže, ubili Harisu. Primivši tragičnu vest, svi odmah izlaze pred halu Pionir, gde se već okupio veliki broj ljudi. I tu je već bilo vozilo hitne pomoći, policija, bila i neka TV ekipa već. Svi baš je možda u roku od bukvalno 5 minuta, ja mislim da je tu već bio crime scene klasičan. Umeđu vremenu, roditelji Harisa Brkića čekaju njegov povratak sa treninga. I oko 9:30 zvoni telefon i moja sestra zove i kaže, gde ti Haris, Rado? Preko na treningu je, rekao, sad će što pitaš? Baš sam mislila sad me on zove, rekao da mi javi. I to, pa kaže, sad je bilo, kaže, Rado na televiziji da su upucali Haris. Ma daj, rekao, pusti budalaštine. Ja onako, mislim, smejem se, kako rekao Haris da upucaju, rekao, kakve veze, rekao, on ima sa ovim, to je rekao, neka greška, možda su javili to. Kaže, Boga mi se, ali prebaci na studiju B. Kako je studiju B saznaje, Brkić je izašao ranije sa treninga jer se nije dobro osjećao, a napadač ga je pogodio dok se nalazio pored svog vozila Golf 3, a kako saznajemo na licu mesta nisu pronađene čaure. I oni kad su javili, to smo samo znam da sam sela. Sam došla tamo ispred urgentnog centra. Ljudi ko na mitingu, tamo ljudi, drugova, sve. Ja pitam gde je, šta je, sve. Je li živ, jeste. Prebacit će ga dole u operacijnu salu, međutim.
podrška zaista navijačima Partizana na ovoj utakmici. Brkić, Radošević. Novembra te godine Haris se vratio u Beograd. Đokić, pa Radošević, Brkić, sada on pokušava i uspeva za 3 poena. Kada je otišao, nije bilo iznenađenje, nije bio prva zvijezda ekipe, njegova uloga svodila se upravo na to da kada drugima ne ide, on uzme stvari u svoje ruke i riješi utakmicu, ali takvih situacija nije bilo previše i vjerojatno nije bilo zadovoljan ulogom u timu i vratio se, odlučio da se vrati u Partizan. Vani su ga zvali da ide, međutim on kaže ne, ja ću samo u Partizanu. Partizan je, mislim, stvarno obožavao. Čovjek je došao iz budućnosti, ja ne znam, nekih meseci i dana pre tog tragičnog događaja, bio raspoložen, bio je neko kog smo mi dočekali rašenih ruku, imali smo neku čak i krizu rezultata, igrali smo katastrofa i gledali smo njega kao neko ko će nas dići i malo da nas skupi. Bila je stvarno dobra ekipa, ali jednostavno loše smo igrali i on je bio taj koji bi trebao da nas još više homogenizuje. Međutim, ubrzo po povratku u Beograd dolazi do kobnog napada na Harisa Brkića. Prilično šokantno iz 2 razloga. Prvo, to se dešava praktično par meseci pošto Srbija postaje ili se bar nadamo u tom trenutku normalna, mirna, stabilna zemlja i onda ubistvo vrhunskog sportiste koji nikada ni na koji način, bar u svemu onome što mi mogli da vidimo, nije nikome dao povoda da se naljuti na njega, a kamoli tako nešto uradi. To je bio jedan problem, a drugi je upravo ta njegova priroda. On nije bio incidentan, konfliktan, bio miran, tih momak za koga nikada ne bi pomislio da može da bude na bilo koji način u vezi sa svetom koji na taj način rešava svoje odnose. Počelo je ubrzo da se postavlja pitanje kome bi neko tako pristojan i omiljen mogao da se nađe na meti. Prva faza je bio potpuni muk, niti je iko išta pričao, niti je iko imao bilo kakvu ideju šta se dogodilo i imam utisak da je mnogo vremena prošlo do prvih priča šta bi moglo da bude. Jedna od spekulacija bila i ta da je naišao na kradljivca automobila koji je, videvši ga, otvorio vatru. Veliki deo javnosti, međutim, ne veruju u to. Da neko krade auto u 7-8 uveče i da nosi pištolj i da je spreman pri tom da puca, da ubije čoveka samo zato što je, ne znam, pokušao da ukrade neki kasetofon ili šta god. Ne znam, možda je malo nije baš, ne pije vodu, ono što se kaže. Uviđaj na licu mesta napada je pritom isključio pljačku kao mogući motiv. Ništa nije falilo, ništa, čak ni privesci, čak ni ključevi od auta, ni novac nisu uzeli, sat nisu uzeli, ništa nisu uzeli. Sve što ima na sebi, sve to vraćeno, čak ni preturano po torbi nije bilo, onoj sportskoj njegovo što je nosio za trening, ništa. Ubrzo su se pojavile i nagađanja da se tokom boravka u Crnoj Gori Brkić možda upleo u nešto zbog čega je tako naglo i otišao iz Podgorice. On je u Crnoj Gori proveo prethodnu sezonu, ali da nikada zaista niko nije imao bilo kakvu iole ozbiljnu teoriju šta se zaista dogodilo. Ti godinu dana koji smo bili zajedno, meni uopšte nije djelovao zabrinuto, jer praktično znao sam čovjeka odlično, družili smo se svakodnevno i po njemu nikad ne bih mogao da kažem da je imao bilo neki problema. Jedina priča koja se sećam je špekulacija o kao bekstvu iz Crne Gore, gde su ga navodno neki ljudi jurili, ko zna, ne znam ja zbog čega, zbog nekih pozajmica i tako, mislim, ali to je. Takva nagađanja je donekle podgrevala i loša igra Brkića po dolasku u Partizan, koju su neki pripisivali mogućoj preokupiranosti mladog košarkaša drugim stvarima. Jednostavno, mi smo imali u Novom Sadu utakmicu 2 dana pre toga nedelja,
Da je on bio najgori na terenu ubedljivo. Ali, bože moj, mislim, odigrao lošu utakmicu, pravio neke nestvarne greške, ali dobiješ utakmicu, okej, svako ima pravo na loš dan, bit će bolje, ideš dalje i... Jedna od teorija je bila i da je Haris Brkić ubijen greškom, da je ubica u stvari čekao nekog drugog. Dosta bizarno je delovalo, ličilo je pre na pogrešno ubistvo i zbog toga problem istražnim organima, odnosno policiji, da uđe u trag. Jer ako je neko kao kolaterala nastradao zato što je bio zadužen za neku drugu žrtvu, da tako kažemo, pa napao ovoga, onda je stvarno teško ući u trag. Pa tolika greška da se napravi, ne verujem. Pa ni on muva. To jedino da su doveli nekog, ne znam odakle i da kažu, on je čovjek od 2 metra. Ne znam, greška bi trebalo da znači, da kažem, donekle oprost za takav zločin. Kad neko kaže greškom je neko likvidiran i ubijen, to je onako, malo mi deluje i besramno. A opet mi je neverovatno da je postojao, kažem, neki smislen povod da ga kriminalac svakako likvidira na takav način. Jednostavno ne znam šta je gore od toga. Tri dana su se borili za njegov život. 12. je uveče se to desilo. 15. u noći je nisu mogli ništa da urade. Borili su se koliko su mogli. Ja verujem da su se trudili. Sahrana je bila, bili su čak, ja mislim, svi igrači tadašnje Lige Srbije i Crne Gore. Nema ljudske duše koja može ostati ravnodušna prema tragediji našeg brata Harisa Brkića. Jedan od, kažem, tužnih dana kojih se sećam. Ubistvo mladog i omiljenog košarkaša među navijačima Harisa Brkića i dalje ostaje obavijeno velom misterije. Šta se tačno odigralo te večeri na parkingu ispred hale Pionir još uvek je nejasno, ali kao ni u slučaju drugih nerešenih zločina, policija ne odustaje od istrage. Mnogi, međutim, sumnjaju da će počinioci ikada biti izvedeni pred lice pravde. Ja sam svaku nadu izgubila, ali sve je moguće. Znate, nadate, pa sve kad čujem tako na televiziji, otkrili ovo, otkrili joj, ja sve mislim. Ali ja verujem da se zna nešto, verujte mi, jer ne može da se ne zna ništa. 12. decembra napunit će se tačno 16 godina kako nas je napustio mladić kojeg su svi voleli i poštovali. Njegova majka kaže da je upravo taj period najteži u godinama koje su onako bez njega sumorne. Kad dođu ti dan, ja bih voljela da mogu da prespavam. Da preskočim te da nikad ne dođu. Zato što stalno živim u to. A da ga ima, ne da ga nema. Kriminalna dela za koje su vezane poznate ličnosti, bilo kao vinovnici, bilo kao žrtve, uvek privuku ogromnu pažnju.
Ipak, svaki zločin je tragedija za sebe, a policija svakoj istrazi pristupa sa podjednakom pažnjom. Tako i u slučaju užasnog četvorostrukog ubistva koje se 2008. na Svetu Petku dogodilo u Beogradu i u kom je stradala jedna cela porodica. Porodična idila familija Obradović i Gostić samo 10 meseci posle ovog snimka surovo je prekinuta i to na veliki pravoslavni praznik Svetu Petku. Izrešetana tela Zorana Obradovića, njegove supruge Dragice, njihovog sina Željka i njegove devojke Maje pronašao je komšija iz susednog stana. Sin od jednog komšije blizu je video telo ubijene žene na samim vratima, kako se sumnja ubijena čim je otvorila vrata i on je prijavio slučaj policiji. Majka nastradale Maje te večeri imala je loš predosećaj. I kad sam se vraćala ja od mojih, ja sam zvala, to je bilo to vreme, znači negdje između 8 i pola 9. Niko se nije javljao, zovem Željka, zovem Maju. To rekao, verovatno, oni su znali nekad ostavite telefone, pa izađu, ima onda par onih kafića, pa izađu pa sede tako, to im blizu, to kuće. No, ali bila sam katastrofa, znači meni je ovde bio takav pritisak. I sad u neko doba je zvoni neko na vrata. Ja otvaram vrata, ljudi, ja uopšte nisam videla da su to neki inspektori ili da je to ne znam ko, ne onako bunovan kad ustanete, znaš kako. I kaže Gostić, Gostić Slobodan. Oni su to tražili muža mog. Ja onako mi je u glavi da je interventna, da ga nešto traži, reku, Bože, šta je napravio? Mislim, samo mi to bilo u glavi. Ja brže probudim ga i kažem, šta si napravio interventna te traži? Eto tako negdje oko 1 sat je to bilo, možda pola 2, ne znam. Kaže, da li si ti normalna šta sam napravio? Kaže, ništa, izađeš, ono onako, kako je, da, nije oblačio se, virno vrati, oni kažu, samo ajde izađite, jer kažem, Bože, sad će da ga vode, to ono slike kao što gledate, odmah ga vode, ne možeš da se obučeš ako si nešto zgrešio. Međutim, ja onako malo vrata ostavim i ja samo čujem Gostić Maja nešto kad je pomenuo. I ja se više ne sjećam, znam da sam samo raširila ta vrata, da sam ja počela da urlam. Policija je te večeri i narednih dana detaljno izvršila uviđaj na mesto zločina. Obavila je brojne razgovore sa svedocima, rođacima i prijateljima ubijenih, a sve u nameri da otkriju ubicu i rekonstruišu zločin koji se dogodio u beogradskom naselju Žarkovo. To je neko poznat sigurno ušao, jer su se nekom otvorila vrata. Žena je ubijena odmah čim je otvorila vrata. Zatim je ubijena devojka, pucano je u glavu. Mladić je pokušao da se sakrije, ali su ga jurili. I na kraju je preminuo otac porodice. Moja ćerka tu bila kolateralna šteta. Da je devojka bila u pogrešno vreme na pogrešnom mestu, da ona nije bila ni planirana meta, ali da je ostala, bila bi vrlo, vrlo nezgodan i neprijatan svedok. Prema tome ona je likvidirana upravo da ne bi bila svedok. Međutim, ono što je inspektorima bila najveća nepoznanica jeste motiv. Tako se likvidiraju, cele porodice se likvidiraju u Meksiku, Kolumbiji, na Siciliji, odnosno tipična mafijaška ubistva i likvidacije svih
čak ubijaju i decu. Ukupno, u celom stanu, 54 čaura, da. Oni su rešetali sve, je bilo i po zidovima i pošto su s te strane imali sa pićem, bife i to je sve bilo izrešetano. Ubijeni su ljudi, a nisu ostavili praktično nikakvi tragovi koji vode do počinioca. To je urađeno sa oružjem koje koriste kriminalci koji su profesionalci, takozvani pucači. Jedan od motiva koji je istraživala policija bilo je zelenaštvo, ali i izgradnja objekta, jer je ubijeni Zoran Obradović bio građevinski preduzimač. Da li je to bio motiv ili motiv bila čista krađa, zato što se sumnjalo da ima novaca, za sada nije poznato. S obzirom da su to uradili profesionalci, verovatno stoji neko ko je naručio taj zločin. Tokom istrage, nekoliko meseci kasnije, policija je uhapsila 4 ljudi pod sumnjom da su iznuđivali novac, ali i učestvovali u ovom masakru. Kad su njih uhapsili, nama je bilo negde malo lakše, kad je krenulo malo lakše, ako mogu da kažem lakše po pitanju da se neko nađe, da je krenulo neko suđenje, da smo negde malo splasnuli, međutim. Viši sud u Beogradu, posle nekoliko godina suđenja, oslobodio je tu 4 zbog, kako je rečeno, nedostatka dokaza. Ovaj zločin ni posle 7 godina nije rešen, ali u policiji tvrde da nijedno ubistvo za njih nije zastarelo. Ali i to da bi neko ubio 4 ljudi, zbog toga to je jako mala stvar. Koje pare su toliko velike da ubiš 4 ljudi i da živiš s tim. Treba živjeti s tim. Nažalost, zločini, kriminal i ubistva nisu rezervisana samo za Beograd, već se događaju i u manjim mestima. Kada je Velibor Vučurović, kompozitor i tekstopisac iz Mirnog Feketića, ubijen u Novom Sadu, niko nije mogao da veruje da se to dogodilo, a do dan danas ostaje zagonetka i zašto je do toga došlo. Mladić u lokvi krvi, pored njega kišobran kroz koje je prošlo smrtonosno zrno. Ova scena sa Novosadskog bulevara još je pod velom misterije. 31-godišnji Velibor Vučurović iz Feketića, smeštenog u pitomoj ravnici između Novog Sada i Subotice, bio je dečak i mladić za primer. A Velibor kao dete je zaista bio već nekako od onih godina kada je on počeo već da sazreva u jednog dečkića. Mi smo primetili da je on pokazivao znake neke, kako bih rekao, na umetničkoj osnovi. Naime, nekako ga interesovalo i ti muzički instrumenti, pa je svirao na jednoj harmonici koju mu je bakica kupila njegova. Velibor je bio jako talentovan za pisanje tekstova, za pisanje priča, od malena je pokazao sklonost ka pisanju. Voleo jako muziku, umetnost. Jednostavno, muzika je bila naš život. Svaki dan smo započinjali uz pesmu, uz muziku. U 14 godina je počeo s time da se bavi, uglavnom za svoj uzrast. Baš je jako ozbiljne pesme pisao, jako ozbiljne. Nežan, dobar, vedar momak. Uvek van problema. I kada bi možda prepostavio da je moguće da se dogodi neki problem, on bi se povukao. Mladić iz Feketića vrlo brzo je postao jedan od najtraženijih tekstopisaca narodne muzike. Njegov talenat vrlo brzo uočili su mnogi pevači i kompozitori kojima je pisao stihove, a kasnije i melodiju. Nema tog estradnog umetnika koji nije radio za njega, a najveći drug mu je bio Jovan Perišić. Baja je njega non stop zvao, bili su nerazdvojni. Jako veliki hit radio za Šerifa Konjevića. Za svako, mislim, stvarno je puno pesama uradio, stvarno. Njegove pesme su bile 90% ljubavne i tužne.
Roditeljski snovi, planovi za budućnost i mladalačka maštanja brutalno su presečena na Novosadskom bulevaru nekoliko minuta pre 21 sat. Bio je 27. mart. To je bilo nedelju dana pre nego što je bilo pogibe. Znači, oko 20. Tada je bio zadnji put kući, da. Tu noć, znači, on je izašao iz svog stana i krenuo je kod druga. To je bila kišna noć. Mislim da na bulevaru baš nije bilo ni osvetljenja u tom momentu, držao je kišobran. Jedan od malobrojnih svedoka ispričao je da je video mladića kako kao pokošen pada na trotoar. Pritrčao je Veliboru u pomoć, ali nažalost mladi muzičar nije davao znake života. Sa potiljka mu se slivala krv. Pozvao je hitnu pomoć, a ona je obavestila policiju. Došao je sa strane, pravo ovde, nažalost, pogodio u teme. Tame je prošlo kroz njegovu glavu i izašlo ovdje ispod levog uva. I crno se zabilo u travnjak pored njega dole. Stanari su policiji ispričali da se u kritično vreme čuo hitac, i to samo jedan, ali nisu mogli da kažu ko je i odakle pucao. Pored Velibora je ostao kišobran koji je nosio u ruci. Prolaznici i brojni vozači pokušali su da pomognu nesrećnom mladiću, ali je za njega, nažalost, bilo kasno. Pa, negde oko 23 časa mene je nazvao inspektor iz Novog Sada na mobilni telefon i saopštio mi šta se dogodilo. On je valjda u telefonu pronašao u imeniku kum. Verovatno da je drugačije bilo upisano otac i majka, možda pod imenom ili... Tako da su inspektori odabrali mene, videli su kum i nazvali su me, rekli su mi šta se dogodilo. Ja sam najprije mislio da je u pitanju neka neslana šala, nešto, mi smo se mnogo šalili, mnogo smo se smejali, mnogo... Nije mi bilo jasno šta se događa. Ogroman sam šoku bio. Tu noć, 1:15 je bilo, mi smo spavali. Neko nam je zvonio na vratima. 2 policajca. Ja sam se digla. Tražili su mog muža, ni na kraj pameti. Ni na kraj pameti. Verujte mi, nikad za njega se ja nisam bojala, niti on vodio sebi računa samo tako. U svakom momentu, nikad, da mi neko rekao ne bi verovala. Ja dan danas ne verujem. Tražili su mog muža. Ja sam izašao, supruga mi rekla da izađem i oni su mi rekli, si ti Zoran, jesi Velibor otac? Jesam. Nažalost, kaže, posle jednog oklevanja, on je rekao, nažalost, moram vam reći tužnu vest da je vaš sin preminuo. Kad su oni rekli da je moj sin preminuo, ja ne znam, mislim, to je moment što čovjek ne može niti pamti, niti znam kako sam preživjela, niti znam ništa. Slušao za ceo svet, sve što smo radili, naravno kao kuća od karata. Ja sam odmah posle par sekundi rekao njima koga je ubio. Jer ono sam se plašio za njega i ono sam imao u sebi što me pratilo jednog godinu dana, sigurno je više. Ja sam odmah njih pitao koga je ubio. Oni su samo ćutali i shvatio sam da je ubijen. Najteži moment u svemu tome, moja Tamara, kako ću njoj javiti. Mislim, ta 2 crna momenta u mom životu nema. Izgubiti sina i sestri javiti. To je strašno. To je strašno. I dan danas ne vjerujem da mi se to desilo. Ja ga čekam svaki nedelju kući.
Inspektori kriminalističke policije odmah su krenuli u istragu ovog zločina. U takvim situacijama policija obično prvo razgovara sa najbližima, u ovom slučaju pokojnog mladića, sa ocem, majkom, sestrom, proverava njegov mobilni telefon, njegove kontakte, poruke sa kim je komunicirao, takođe gledaju se društvene mreže, da li tu eventualno postoji neki trag koji bi ih mogao odvesti do ubice. Svi smo bili u policiji, ne odmah, ali posle 3-4 meseca na odeljenju za seksualne i krvne delikte. Ljudi su zaista radili maksimalno i profesionalno svoj posao. I Veliborova devojka i ja i svi drugovi saradnici su bili u policiji na poligrafu, tako da pristali smo na poligraf samo zato, eto, kad već postoji, to je dobro što postoji, to je jako dobro što postoji poligraf, da se utvrdi prava istina. I da se odgovore na dva pitanja. Da li smo mi pucali, da li sam ja pucao na Velibora i da li znamo ko je to izvršio. Prema poslednjim informacijama iz istrage, Velibora Vučurovića je najverovatnije pogodio zalutali metak. Pretpostavlja se da je neko šenlučio i pucao u vazduh. Jedina mi je misao da je to zalutali metak, jedino tako mogu da se nosim s tim. Ako ga neko slučajno ubija, zašto se ne javi? Ja ne mogu da spavam, zato što ne znam ko je. Pa kako može neku bilo koju sitnu krivicu da nosi u duši i da mirno spava? To ne mogu da shvatim. A verujte mi, ta osoba kad bi priznala, bilo bi lakše i meni i njemu. Bilo kome da se radi. Ja ne kažem, neće mi sina vratiti, ali znam zašto i kako, ovako ništa ne znam. 7 godina živim u nekoj agoniji, živim, prva 2 dana okrećem se ovako na ulici, gledamo će mi pogoditi metak s neke terase. Šaban Šaulić je isto to rekao, kaže, i Gordana Šaulić, gde živimo ljudi? Jer svi su znali ko je Velibor, da je ispravan, da u životu nije imao ni prekršajnu prijavu. Nastradalog mladića su do večne kuće ispratili roditelji, sestra, pevači, prijatelji, ceo Feketić. Nekoliko godina kasnije, poznati pevač posvetio je Veliboru spot za pesmu koju je on napisao. Poslednji put kad je bio, prvi put mi se pohvalio kako je uspeo, kako je sretan. Majko kaže, uspeo sam, ono što sam stalno sanjao. Evo, kaže, sad me svi oni zovu, kaže, ne moram ja više nikoga zivkati i sad ću, majko, samo da putujem i samo ću uživati, a ja, sine, samo putuj i uživaj. Ja očekujem, naravno, da mi jave da je ubica uhapšen, uvaćen, da bude kažnjen onako kako to zakon predviđa i mora, onaj ko je uradio to mome sinu, mora da odgovara za jedno takvo ubistvo, svakako. Ja svaki dan idem kod njega na grob. Svaki dan. Lakše mi je damo da mu kažem da ga najviše volim na svetu. Svaki dan, ajde. 7 godina roditelji, prijatelji i javnost očekuju samo jedan odgovor. Da li je mladi tekstopisac žrtva surove igre sudbine ili je reč o savršenom zločinu? Za razliku od prethodna 3 ubistva u kojima su počinioci bili skriveni velom noći, poslednji od ova 4 zločina dogodio se u sred bela dana i to na jednom od najprometnijih beogradskih trgova, na Terazijama. Tog prohladnog martovskog dana 2004. svetska sportska javnost, ali i ona u nekadašnjim jugoslovenskim republikama, bila je u šoku. U pravom mafijaškom smaknuću nastradao je čovek koji je bio sinonim za nacionalnu kuću fudbala u tadašnjoj zajednici Srbije i Crne Gore.
Čovek za koga njegova familija i najbliži saradnici tvrde da nije bio umešan ni u kakve mutne radnje, ali se oštro suprotstavljao kriminalu u najbitnijoj sporednoj stvari na svetu. Dan pre toga se sjećam, pričali smo, gledali smo neku utakmicu i ja sam mu rekao, tata, ko će sad čoveče da čeka 2 godine da vidimo da li ćemo otići uopšte na svetsko prvenstvo, tada se igrao 2006. u Nemačkoj. Na što mi je on rekao, znam sve, ali strpi se, a ja ti obećavam da ćemo mi na to svetsko prvenstvo otići. Nažalost, sutra je on otišao iz Saveza i iz našeg života. On je dolazio rano. Ja sam znao da prođem autom ispred Saveza i pogledam uvek u prozor njegove kancelarije u 9 sati i 10 uveče. On je sedeo u kancelariji. To je čovjek koji je davao sebe više nego što može, objektivno, fudbalu. Tog jutra, kao i godinama unazad, generalni sekretar Fudbalskog saveza Srbije i Crne Gore pešice iz svog doma na Dorćolu krenuo ka Terazijama, ušetao je lagano u zgradu broj 35 i krenuo stepenicama ka svojoj kancelariji na prvom spratu. Bilo je 10:30. Ubica mu je najverovatnije prišao dok je krenuo uz stepenice, a on je čekao kod lifta i pucao mu u glavu iz blizine. Pucano mu je u poteljak iza levog uha. Nikada nije dokazano, ali se čuo i podatak da se sa zločincem oči u oči, samo tren pošto je okrvavio ruke, susrela čistačica Fudbalskog saveza. On je lagano išao hodnikom udaljavajući se sa mesta zločina, dok je ona skamenjeno stajala. Navodno, samo joj je oštro pripretio: ćuti. Nikada ta informacija zvanično nije potvrđena, iako se sutradan pojavio čak i fotorobot navodnog ubice, nije se nikad to povezalo sa tim navodnim svedokom. U prostorijama Saveza tog dana vladala je uobičajena prepodnevna gužva. Dogovarali su se sastanci za taj dan, čekao se generalni sekretar. Jedan od zaposlenih službenika krenuo je napolje na doručak. Na stepenicama je usledio šok. Ugledao je Bulatovića kako presamićen leži. Trkom se vratio u Savez po pomoć. Prvi sam bio koji je odšao na stepence i vidio Batu. Mislio sam da je pao, mislio sam da i on je bio onako težak. Znate, čovjek zapne za stepenicu, pa ovo ono, i on je bio još i topao, ja on Bato, Petko, međutim, nijednog trenutka nije dolazio više sebi, tu je bila jedna tašnica koju on nosio uvijek sa sobom i kažem, onda celo osloblje gore iz Saveza je pritrčalo. I onda smo, kažem, podigli ga, moram da kažem da se tu policija i hitna pomoć stvarno našla u trenutku. I tako smo uneli Batu i odneli ga iz Saveza, u koji se više nije nikad vratio. Završio sam trening u 11, došao sam kući oko pola 12 i ušao sam u stan, u dnevnoj sobi sam vidio Anu i Biljanu, to je moja sestra i moja majka, koje su se bukvalno gušile u plaču, plakale su, ja sam vidio da nešto nije u redu. Pitao sam ih šta je bilo, nisam ni sanjao koji ću odgovor dobiti, oni su mi rekli pucali su na tatu. Ja sam onako bio šokiran, nisam znao, uopšte mi nije bilo jasno o čemu se radi. Lekari su bili nemoćni, metak kalibra 7,65 mm bio je smrtonosan. Generalni sekretar Fudbalskog saveza preminuo je iste večeri u 23 časa i 10 minuta. Kako je bila to udarna vest, sjećam se da je to bila udarna vest, na svim kanalima je bilo na televiziji, ja sam onako sedeo u dnevnoj sobi, vrteo kanale, sve čekao sam da vidim neku novu informaciju i posle jedno pola sata, sjećam se te rečenice, ta rečenica će mi biti uvek urezana, pročitao sam, ne mogu da se sjetim tačno kom kanalu, pročitao sam Branko Bulatović upucan u glavu. Onda sam znao o čemu se radi. Bili smo šokirani, blago rečeno, čitav dan smo pratili situaciju, izveštaje iz bolnice, nadali se da će moći da prevaziđe tu situaciju, međutim, nažalost, epilog je bio takav da smo izgubili Branka Bulatovića, našeg Batu, kako smo ga svi naravno zvali. Policija je već sutradan na osnovu opisa nekoliko očevidaca, ali i nekih snimaka sigurnosnih kamera sa obližnjih firmi, napravila fotorobot ubice. Dat je i opis zločinca, visok je oko 180 cm i star između 35 i 40 godina.
U vreme ubistva na sebi je nosio kožnu crnu jaknu, a na glavi tamno plavu kapu. Navodno imao je torbicu koja je stavio oružje. Kalibar metka odgovarao je pištolju, ali i manjem škorpionu. Ono što je bilo interesantno i zapanjujuće u ovom slučaju je da se sve to dogodilo u 10:30 pre podne na Terazijama, dakle najstrožiji centar Beograda. I to je ono što je sve zapanjilo, na stranu to što se radi o visokom funkcioneru Fudbalskog saveza tada, znači sam način kada je to i gde izvedeno je bio onako zapanjujući i podigao je veliku prašinu javnosti. Hladnokrvno izvršeno smaknuće, kao i činjenica da zločinac nije mario što će biti viđen, ukazuje na to, navode operativci srpske policije, da je verovatno došao sa strane, i to samo zato da obavi krvavi posao. I oni koji prate sve ovo znaju da kada se tako izvrši neko ubistvo, bez obzira da li je situacija takva da je moralo tako da bude, da se na taj način ipak šalje i neka poruka. Moramo da se osvrnemo na to čime se Bata Bulatović bavio. Dakle, fudbalom, bez obzira što možda on direktno nije radio na transferima, ali je bio uključen u transfere fudbalera i drugih sportskih radnika. Dakle, siguran sam da u tome treba tražiti razlog njegovog ubistva. Pominjalo se tu da je on bio u tom trenutku u sukobu i sa nekim menadžerima, možda su neki čak aktuelni i danas. To samo govori koliko je taj biznis, da ga tako nazovemo, sa fudbalerima jak, odnosno koliko dugo traje i koliko dugo neki ljudi tu uzimaju velike količine novca. Jednostavno, to je mnogo teško ući u taj sistem i znati ko šta radi. Najbitnije je u stvari pratiti tokove novca. Ali kažem, to su sve stvari koje su se tada pojavljivale onako sporadično i niko nije mogao to sa sigurnošću da tvrdi da je bilo. Kažem, pominjalo se da je čak i dan ranije, pre nego što je ubijen, da se svađao čak tu u prostorijama sa nekima od menadžera. Ali to su onako bile priče, kažem, nikada nigde nijedna zvanična informacija vezana za to se nije pojavila. Bata Bulatović sahranjen je 3 dana kasnije na Novom groblju u Beogradu. Na pogrebu su, pored porodice i najbližih saradnika i prijatelja, prisustvovale kompletna mlada i seniorska fudbalska reprezentacija, kao i predstavnici UEFA i FIFA. Otići tako, na jedan takav način, leđima okrenut zdravom razumu, bez pogleda pravdi u oči, to je bio pucanj u civilizaciju koji je pogodio tebe, a nas razneo. Taj metak je osuđen da kruži kroz sve, da nas plaši dok sanjamo i da nas proganja dok smo budni. O tvojim ljudskim i drugim kvalitetima suvišno je govoriti. Ja samo znam da je ovo jedan od najtužnijih dana u našim životima. Teško je vjerovati da te više nema. Mnogo ćeš nam nedostajati. Zbogom, direktore naš, neka ti je večna slava i hvala. Mnogo mi nedostaje, ali jednostavno šta da radimo, idemo dalje. Bulatovića su njegovi fudbaleri, ali i ostali zaposleni u Savezu, zvali savršenim igračem koji rešava svaku utakmicu. 12,5 godina kasnije, njegova porodica, ali i sportska javnost još čekaju odgovor ko je ubio čoveka koji je živeo za fudbal. Ostaje pitanje da li je glavom platio činjenicu da su ga zvali beskompromisnim borcem za pravdu u našem fudbalu. Uprkos tome što nerešenih ubistava nema mnogo, svako od njih predstavlja ogroman teret odgovornosti za policiju, jer nameće veliko očekivanja ne samo od strane porodice, već i celokupne javnosti. Ali kako inspektori vole da kažu, nema nerešenih ubistava, samo ima onih koje za sada nisu dobile epilog. Nijedan slučaj se ne zaključuje sve dok ne bude rešen, sve do svakog počinioca ne stigne zaslužena kazna.